I dobar dan, radni narode, danas je subota kao i uvek, tad snimam vlog uglavnom i malo sam se teglila, eto. Ne mogu da uradim špagu i dalje, odnosno nisam jedno dve nedelje se baš onako teglila da odradim špagu. Uglavnom je to bilo kao malo pre treniranja, tako da nisam baš nešto uspešna. Bila sam u prodavnici i kupila sam jagode. Ne znam da li dobro snimam. Obožavam jagode mnogo više od svih bobica. I nisam stavila šećer ni šlag. Može i šećer, može i šlag, ali nekako mi se dopadaju baš same, onako baš volim jak ukus. I sad ću da gledam video Eloi, Francuz u Srbiji. Francuz opisuje Srbe u 7 minuta, da vidimo. Zdravo svima. Ja sam Eloi iz Francuske. Živim u ovoj zemlji, gde su najgostoljubivi. Da. Srbija je zemlja puna kontradikcija. Nemaju more, ali su najbolji u vaterpolu. Praše se hrano u betona, mokre prste, romanje, uključenog bojlera. Ali ne praše se da voze bez pojasa, da puše ceo dan ili da grasuju za SMS. On porti parla. Prvo, važno je, Vojvodina je na severu. Ovaj deo zemlje čini ravnica. Nemaju planinu. Mislim, ima Fruška gora, ali nije baš planina. Ali nemojte to da kažete Vojvođanima. Oni će se nervirati. Ako to je uopšte moguće, zato što su Vojvođani veoma opušteni. Kod njih je sve oranje. Ne toliko u Crnoj Gori, ali skoro i da pričaju polako, što je divno za strance kao što su. Sve možemo da razumemo. I konačno ima Kosovo. Čekaj, ja sam bog balkanskog interneta. Nemoj da pričaš o Kosovu. Tesli i piti sa silom, ili će posredice biti katastrofarne. Dobro, izvim. Dobro jutro, radni narode. Ja sam ustala. Moj dečko je upravo kinuo. Još jednom je kinuo. Ne znam da li čujete. I ustala sam sa babuljicom. I mislim da je to zato što sam jela puno slatkog. Ne znam. Nisam ekspert za babuljice, tako da recite mi zašto dobijemo babuljice. Bila je bela onako. Juh. Moja ovsena kaša. Ne izgleda baš lepo, ali je jako ukusna. Uglavnom se trudim da ubacim nešto što je kiselo, malo kao jabuka i imam pola banane i to onako dodam malo tu slatkoću. Tako da imam kombinaciju slatkog i kiselog. Vreme je za palačinke. Eto s mesa, ovdje ću da ih stavim i ništa, krećemo sa tiganjem. I ovdje imam kokosovo ulje. Volim kokos da koristim, pošto su mi palačinke uglavnom slatke, pa zbog toga nekako mi daje neki šmek. Ali možete bilo koje ulje, naravno. I krećemo da vidimo koliko je se ugrelo.
Možda malo debela. Malo je debela palačinka, ali dobro. Biće okej. Okay. Inače, ovdje malo haos i sve prljavo, samo da znate. Ali dobro. Ajde, prebacimo. Ok, stvarno je malo debela, ali morat ću da stavim manje sljedeći put. Moje palačinke i kao neka veganska Nutella, super je. I gledam trenutno Santa Maria della Salute, čekajte da vidim ovako. Eto. Ok, serija što ja znam. It's fine, da vidimo koji je prvi ukus. Ovako malo. O, ovo je isto. Posljednja malo debela, prve posljednje su mi uvek malo debele palačinke. Dobro. Potiče me na kuću. Divne momente. Definitivno omiljeno jelo, palačinke. A ja sam sebi zadala zadatak da svake nedelje, jedan dan, imam kao spa day. I ništa veliko, samo da stavim masku na lice. Da ako hoću, ne znam, nalakiram nokte ili šta već, sečem nokte, otkud znam. I tako da ću to sada da uradim, dok moj dečko kuva. I stavit ću ovu mugwort mask, koju mi drugarica kupila. Možete vidite. I okej, okay, zato što je moje lice jako osjetljivo, ovo nije jaka maska, nema alkohol, sad ne mogu da vidim. Meni alkohol nije dobar za lice zbog rozace, tako da ću da uzem ovu blagu i onako baš onako lepo hladi lice. Ne znam da li se ovo ispravno, ali ja ovako stavljam. Malo izvadim. Onda stavim to lice. Hihi, go lice malo. Malo je smiješno kad imam nešto na licu, nisam navikla. Stavljam blato na lice. This is my morning routine. Nije mi rutina. Nikako mi nije rutina. Čak šta više... Ne kaže se čak šta više. Kaže se čak ili šta više. Šta više nisam baš nešto baš darena. Nije mi navika da se nešto puno staram o koži, licu, kosi i tako. Zato što mi je to svaki dan puno posla. Mislim se ako svaki dan treba da izdvojim sat vremena da... Stavim serum, ovo, ono, cleanser, bla bla bla, i onda još plus šminku i... A pogotovo sad sam u karantinu i nije mi baš... Kad stavim sad tu šminku, onda nekad legnem u krevet i onda šta, jastog da mi bude prljav. Kad hoću da, ne znam, dremnem. Ne baš da spavam, ali da dremnem i onda imam... I onda nekako... Volim da imam čisto lice, eto. I sad se trudim da uvodim neku rutinu, bar da stavim kao, eto, onaj... Da stavim kremu za lice ili nešto onako osnovno, čisto da mi ne bude suvo lice, odnosno suva koža. Ljudi, mi se gledamo Harry Pottera, sad ću da vam pokažem. Aha. I ja ću sad da se odjavim, da se zahvalim svima što me podržavaju, svima na Patreonu, hvala vam puno. I nadam se da ću za 3 nedelje da počnem sa poslom, tako da... Vidjet ćemo kako ću se organizovati sa YouTube-om, podcastom i svime, ali eto, ja da čekam. Hvala što ste bili sve vreme uz mene i potrudit ću se da i dalje snimam dobre videe, zanimljive videe za vas koji su korisni, tako da ništa, stay tuned, vidimo se, ćao!